Veliki pozdrav ljudi, kao što je to s vama Simke z... ljudi, zašto nema klipova? Nema zato što arbajt, zato što se radi, brate. Što se radi, tako da ljudi, ono... Jebi ga, neće biti klipova. Biće, snimat ću kad budem išao kući. To jest, decembra 28. 29. bi trebao da krenem, trebao bih. E sad ljudi moji, ovdje buka, duva vetar, ne znam koliko me čujete, tako da vidite jedno konja tamo jede, boli ga ovo, jedno ga drugi, ima ih još samo što ono, jebi ga ljudi, sad čekam čala je to otišu da nese neku žicu, pošto ova žica je kratka, jedno tamo oni stupovi, na te stupove se stavlja kao ova žica, jel ovdje svuda ima struja, kao navodno da ne bih pobjegli ovo on. Tako da ljudi moji, sad čekam ćalata da donese žicu, o kosa me nervira, da donese žicu da bi moglo da se stavi ovdje, jebi. Tako da ljudi, sad znate zašto nema klipova, znači jebi ga, mora da se radi. Planiram ljudi, kad budem došao kući, kupujem novi auto, možda, kupujem novi PC, to obavezno, da bi mogu da streamujem i sve, tako da ljudi moji, uskoro nadam se da će da bude sve okej, sad jebiga, šta znam ljudi, vidite ovdje sve jebiga, planine, mora, lol. Tako da ljudi moji, sada vam kažem, to bi to bilo od ovog kratkog videa, čisto da vas obavestim zašto nema klipova, zašto ovo, zašto ono. Neću biti aktivan na narednih mjesec i po, skoro dva, do decembra, tako do januara. I tako ljudi, to bi to bilo, šta znam brate. Alalalala, šta znam ljudi da vam kažem. Znači to bi to bilo od ovog videa. Znači ostavite like, subscribeujte se. Znači, lajkujte, subscribeujte se. Bebi imao šta da jede, jebika. Mislim imao šta da se jede, nego ono malo clickbait, svi to koriste neke reči. Pa ajde reku ja malo, što da ne. Tako da ljudi moji, to bi to bilo, ostavite like, subscribeujte se, napišite dole u komentare da li očekujete nove videe ili ne, tako da bit će, ne znam, rekao sam, obećavao sam da će biti vlogovi i sve to, ali jebi ga. Vidjet ću da bude, da izbacim makar po 5 minuta, 10, pošto ovdje ima. Ima internet, samo što je ono shit.